šta će to biti kad se sve okolo ruši. Nisam ni slutio da će na tom mestu ovde, faktički u centru grada, iznići takav velelepni centar kao što je sportski i poslovni centar Vojvodina. Asocijacija na Spence mi je deda. Ceo život mi je govorio, vidiš, Spence, to smo mi izgradili, Novosađani, svako je dao 10 para više za cigare, mislim, to bi njega pogodilo, jer on 4 kutije savijao. Jedan novinar je tih dana zapisao: čekamo vas raširenih ruku, uporučuje svetu u ime svojih sugrađana pesnik Miroslav Antić, pesmom šampionatu, svetskom prvenstvu u stonom tenisu, koje će se održati 14. do 26. aprila i tako dalje, onda slede oni statistički podaci. Dakle, tri dana pre nego što su sportisti sa svih meridijana sveta udahnuli život velikoj Spensovoj dvorani, a time i samom Spensu, počeo je da živi jedan mali novinar u Novom Sadu. Pre 12 dana je trajalo svetsko prvenstvo, velika sala Spensa bila ispunjena do poslednjeg mesta. Mislim da bih objasnila kao neko mesto gde smo odrasli, gde smo se obrazovali, po znacima navoda, i gde su stasale generacije. I aktivnosti u njemu i svaki trening je bio unutra kao da ulaziš na posebno mesto u poseban hram. Trenutno predstavljam ekipu Liman, koja je trenutno prvorangirana ekipa na svetu. Mi i dalje treniramo na Spensu. Malo koji objekat ili hala u Evropi je imala mogućnosti da organizuje takve događaje kao što su bili u Spensu. To je nešto čime i ja mogu da se ponosim, jer ovo je nešto što je obeležilo mene kao mene, moju karijeru. Tu smo vežbali, naravno pločice su tu bile odzvanjale, to uopšte nije dobro za, ja mislim da i dan danas svi slabije čujemo zbog toga. Međutim, kako kažem, mi smo se osjetili povlašćenim, pošto nam je Spence tada dao da vežbamo. To me vežu sećanja na srećne, lepe godine. Da se tu širile i ljubav i drugarstvo. I stvarno Spence je za mene nešto što sam ponosna što ga Novi Sad ima jedan takav objekat. Sve što treba za naš Spence, nama ništa nije teško. Srećnih ovih prvih 40 godina što je prošlo. Hvala ti na postojanju, hvala ti na mnogim uspomenama, ne samo mojim, nego svih novosađenih sugrađana. Za još puno godina koje su pred nama.